Deco, to je zli patuljak. On po cijeloj šumi pravi smicalice. Ali vas dve ste još uvijek najbitnije meni. Ali... Meda mi je pričao o tom zlom patuljku. Rekao je beše... Moram da sprečem patuljka da ne odnese Blagu. Kad bi se samo Meda vratio. Pa to je to, treba da nađem zlog patuljka i da ga pitam. Ovo je savršeno mesto za pecanje i sakrivanje blaga, ako mene pitate. A gdje da sednem? Evo ga ovdje. Ne, opet ove dve budale, ne. Gdje da sakrijem ovo? Ajde, bebe. Ja, evo ga ovaj ludak. Ej, čekaj. Mađi pred mene, klonite me se! Vidi, ko nam kaže? Ja vam kažem i upozoravam vas, ovo će biti posljedicama. Ej, čekaj, hoću da te pitam, znaš li nešto o Medi? To je jedan veliki, pa crni Meda. Baš me briga za Medu, ne znam ništa o njemu. Ima nešto svetlio na očima. Čuti bre, neću da čujem o Medi. Ali... Ja, pa ipak nam ovaj gospodin ništa neće reći. Čutite više. Bože me sačuvaj. Pocepali ste mi bradu, srećni ste. Izvini, ali to je bio jedina... Hej, lupiću ti na marčinu, prestani više.